Marijan Rističević. Izvolite. Zahvaljujem.Dame i gospodo narodni poslanici, evo još jedne povrede, dobacivanje. Dakle, reklamiram član 103, stavove 7 i 8 i molim vas da preduzmete radnje i ukoliko je toj poslaničkoj grupi ostalo vremena da oduzmete 2 minuta, s obzirom da neko ko nam je zamerao da se nismo držali dnevnog reda, a odgovarali smo samo na primedbe koje su u komentarima iznosili i oni. Dakle, da oduzmete ta 2 minuta, jer ovo je bila klasična replika, komentar naših amandmana i tako dalje. Ja cenim vašu tolerantnost i samo da znate da to može pomalo da eskalira. Naime, gospođa je poznata po tome da je pljunula svojevremeno mene, ali ja mislim da je pljunula sebe. I moja preporuka svima njima je da ne pljuju nas, da pljunu u šake, zavrnu rukave i počnu da rade. Hvala. Bravo.